Ovo se krčka ovčji paprikaš sa mladim krompirićima. Poslednji mladi krompirići ove godine. A zašto ovčji? Zato što se u Vojvodini nekada najviše kuvalo sa ovčetinom. Sutra ću da dodam crvenu papriku, biber i sve ostalo što ide uz to i da umutim knedli sa 5 jaja, tako da ću to sutra da večeram, a preko sutra samo da obarim rezance i prelijem sa ostatkom. Da, ovde ima za 4 ljudi, ali pošto ja jedem za 2, bit će taman.